Pozdrav se ljudi, s ovaj Fišću i vi gledate danas Minecraft epizoda 2, sezona 2 i da, idemo. Ne znam zašto sad sam tek ušao u ovaj svijet, treba malo se učita, znate. Možemo... Oh shit. Da, definitivno treba se učita malo. Evo go, čitao sam mislim. Znate šta? Stavljamo, by the way, ostavit ću muziku, neka svira, ono. Da, by the way, dobio smo Kero u prošloj epizodi, mislim u prvoj epizodi. Ne znam, ako stavim nešto, nema pojma, brate. Idemo, stavljamo, idemo dole, na visinu 11, da vidimo sada koje smo, do 6, okej, sad smo 65, oh fuck. Kako obožavam ovu muziku, ovo je nevjerovatno. Verujte mi. Okej, idem nam dobro, koliko smo sad, 62, nisam se ni pomjerio tako. Čekaj bre, ovo izgleda ko da je... Dobro, mislim da je okej. To je to, okej, idemo dalje. Idemo dalje. Vidimo koje smo, okej. Javljam kad sam ja stigao do 11. By the way, našli smo irone. Ajde, jedno čekam da ih iskopa. You fucking kidding me, bre? Ajde, stavit ćemo ovo, daj. Idemo to gore. Idemo napravimo, brate, još jedan pickaxe, brate, igrao je puko, bre. Oj, puko, bre. Ko ja sad kad sam, ko sada, brate, što sam ja puko, brate? Moralo, jel mu trebalo to? Nije. Tako. Idemo, ne, ovo povenesemo, stavimo, na primjer, ovo stavimo, šta će mi ovo? Bell, zato šta? You know what? Stavljamo ovo ovdje. Idemo ovako stavljamo, brate, što fali. Čekaj, dobro, ajde idemo. Opa, koliko iron. Čekaj, uopšte, jesmo mi uradili čime, čekaj. Ne, nismo, idemo, let's go. Pa. Čekaj, what? Aha. Inače, 48 suba, pol, lako se bližimo 50 subu. 50 subu, jedva čekam. I da, malo ću češće snimam, brat, mislim... Češće ću da snimam i to sve to. Preporučite mi neku horror igricu da igram, brate, nemam ništa da igram, ono, mislim, imam Minecraft. Mislim, imam i tioc, ono, završim, ono, beše smo stigli dokle. Do bedroom. Jesmo do bedrooma smo stigli. Pa ide rekao da napravimo još jednu epizodu, brate. Kako se zove, sa living room ili ne znam dok smo stigli. Što znam, ja znam da u tjocu ja nikad nisam prešao living room. To znam i to ću zauvek da pamtim koliko je to teško zapravo. Bedroom sam mislim zapamtio i ja mislim da sam snimao to, ne znam. Nisam siguran.
ovih bre uglja. Zama kažem irona. Čekaj, sam ja stavio? Jesam, dobro je. Imamo nešto, dobro. Čekaj, stani, treba ovako. Sad je okej. Okej, brate, idemo dole. U stvari, zašto ćeš ti tu? Kako će ti džavati? Bože. 50 imam ja da se nakopam, brate. Da promenim 3000 pikeksa, brate, dok ja dođem do... Sad kad mi neko dođe iz ove... Fuck, brate, bolje da sam stavio vrata, sad ću vam, sad ću stavim tamo vrata, Ne znam nešto bi to ličilo, brate. Daj da spojim, ne, brate. Pomislio sam da stavim, da povežem kuću sa rudnikom i... Pa ne znam, nema pojma. Al, ovako, uglavnom šta sam mislio da uradim? Nađemo sve ovako, napravimo full diamond, sve to. Onda, kao se zove, napravimo, ogradimo sve okolo ovamo. Ogradimo sve, cijelo ono selo, kao što ste vidjeli u prošloj epizodi. Sad, bit će zeznuto, jer ono selo je veliko. Ima na planini, ima na, kao se zove, dole na ravnici i puko mi kramp. Pa ovo je baš divno. Ljudi, upravo sam htio da idem u rudnik i naiđem na ovog ovdje gmaza ovog ovdje. Nađi. Ne! You son of a... Brother. Zašto? Idi pit. Ne mi sad svi napadajte, ajde. Nemojte mi dati... A jedan spawn, znaš šta? Ne može ni onako da uđe, šta hoće. He. Evo, sad gori ko hoćeš. To neka, gorite. I da, neću da umrem. Neću da umrem zato što sam se zbagovao pa si mu ubio. Neću ponovno da umrem. Ma te se zazaš, brate! Bre! Gdje si ti krenuo? Hoće da gledaš kako... Oh, fuck. Šta gledaš, kako gradim, a? Možeš ti malo da pomogneš, znaš? Ti bi mi pomogao, ali ne možeš da pomogneš, a? Nemoj da lažeš, nemoj mene da... Idi! Bre! Pa što je svi plaše ovdje, brate? Brate. Ovdje meni uništavaj kuću, brate. Ko da mi je, brate? Ne znam, brate. Okej, fiksovan. Mislim šta, samo malo fasada, ono... Fasada... Znaš... Vidim te, đubre! Znaš šta? Podigni se da... Dođemo. To. Stani tu. Čekaj. Ljubo, napadni ga. Tako je, bre. Fuck, bro. Napadni ga, Ljubo. Dobre, Ljubane. Da. Sad sam te razumio. Dođemo. Ajde, dolazi bre malo. Malo bre. Konju. Dolazi bre malo bre. You nigga. Dođemo.
Dozi bre vamo bre, gdje ćeš tamo bre, alo? Gdje si krenuo? Ne. Ne. O ne, zašto? Hej. Pametna kuca, napokon. Ajde, vraćamo se dole u rudnik, brate, urnisani me, brate. Još jedan ponovno to da čujem, brate, još i mi to fali. Dobro, čekaj, pa cave je, brate, blizu. Mislim, cave jeste blizu, ali... Kad se čuje to, ako nađem cave, ja vam javljam, brate. O, našli smo još irona. Samo mi se nađe ovako na putu, ovako, ali dobro. Znaš šta prvo idu? Idu prvo, brate, naprimjer, kramp, sekirče i sword, naprimjer. Sword, naprimjer, i... šta još možemo staviti? I ako može neko delo, to bi bilo baš ono poželjno da se napravi. Gle sad ti ovo. Baš sam pametan. So. Nisam stavio kako se zove. Ding. Yes. Ide ovo. I pošto idemo dole, ide mač. Ide ovdje. Isn't it iron pick? Vidimo šta je sljedeće. Diamonds enchanter cover with diamonds zone. Ovo će bude teško, brat. Mislim, nije ovo teško, ali kad budemo ušli u Nether, bit će teško. Uradit ćemo sve, pokušat ćemo sve. Uradit ću koliko god treba. Move a bee nest with the 3 bees inside using silk touch. Nije teško, valjda sem zato što ih... s onim... kako se zove? Oh fuck. To ako ih pariš sa... onim flowerom, da. Kada ih pariš sa cvećem i onda će oni da njih bude njih troje i onda će da uđu u onaj hive i... sad da vidimo gdje se to nalazi, to se nalazi ovdje. Bilo bi ružno iskreno, ali... da vidimo da je može... nekako produži ovdje kuća. Vidjet ćemo, bit će nešto improvizovat će, neće samo ovo da bude. Kao što sam rekao, iz velike kocke u još veću kocku. To sam rekao. Sad imam sve dovoljno, sad je ovo sve dovoljno. Mislim, ajde sad napravimo mi jedan ovako iron boots i to sam već još jedan achievement uradili, to je cool. Napravimo, jesam napravio shield check? A ne, nisam napravio shield check. Evo, shield ide ovdje. Naravno, čekaj, bucket treba napravimo, brate. Čekaj još jedan put da bude 16 i da mogu da napravim, brate, 64 komada. Napravit ćemo, shit, brate, koji frame drop, majko mi. Znate što ćemo napravimo dole? Napravit ćemo dole jednu bazu, šta vi mislite? Napravimo bazu i onda kada odemo dole, imamo šta da smestimo i sve to i da pečemo i sve to. Mislim da je jako cool, vidjet ćete, možemo da se svidi, nemam pojma. Koji smo sad 4... What? Op. Znao sam. Okej.
Spawner! Što vi spijate toliko bre, vi niste nikad skidali toliko bre, ste vi normalni? Vi budete bre. Name tag! Fuck je, to mi trebalo. Melon seeds, yes, treba isti. Oh fuck, ne, brate, nemoj da mi je. Čekaj da označimo sve, da beležimo teritoriju. Vidim dosta iron. Ne volim creepere, uopšte. Mislim, omiljen mi je lik, ali ne volim kad se tako šunje i baš ih zamrzim kad se šunje. Kako su ove stvari dobili? Dobar. Mineshaft! Mineshaft! Moj drugar bi bio ponosan na mene da sam našao ovaj mineshaft, već bi se teleportao. Pronaći će se ako bude gledao ovaj klip. Fuck ne! Sve okej, samo ne oni cave spideri, brate, ne, brate. Opa. Nego... Šta? Spider, okej. Nije strašno. Može se farmoj valjda. Bitno da je farbljivo, kako bi rekao ono. Prešaj ovih uglja, brate. 31 komad, brate. Vidimo da li ovdje ima nešto. Nećemo da presecamo. Da sam znao da će ovo da mi se desi, brate. Oh, shit! Boj! Ej! Ne. Fuck you, my friend. Fuck you, my friend. Tako, begaj. Šibaj. What the fuck? What the fuck? Nigga! Oh shit, brother. Koliko vas je, bre? Brate! Ste vi vidjeli ovo? Koliko ih je? Koliko pedera na jedno mjesto, oh my god. Znaš šta, kopam sve živo, brate. Jes, kopam. Brate, kad... pazite za malo da pukne onih iza mene. Da me raznese, brate. Ono je bilo zajebano, brate. Kad sam vidio, ja mislim kao jedan creeper, ajde. Vidiš, brate, sve njegova familija, brate, onako... bre. Kako izrašao, ali ono je nevjerovatno, nevjerovatno. Fajrana, dobro. Ojdi bre, ti... Zašto? A kak, čekaj. Ovamo smo došli. Okej, to da znači... Flint. To mi treba. I gunpowder mi treba. Ne znam zašto će. Uzaj znam. TNT. Ali ću da metnem TNT. Stani!
Ej, pusti me. Ma hvala, ajde još. Ma šta je bre sa vama kriperima? Ajde bre. Pogodi ga. To, to. Ajde. Opa, bo, a fuck, brate. Pa. No, no, fuck. Uuuu, stani, a ne. Aha, to je sve normalno, dobro. Dobro, dobro. Druga dubina, brate mili. Ovi ironi, brate, ih ima nas posuda, brate. Vidi, bre, znao sam si za. Ubi ga, bre, ubi stoku. Čekaj, čekaj, čekaj. Fuck yeah. What? Još jedan? Ne zezaš, brate mi koliko je, brate. Ju, brate. Oh, fuck, brat. Oh, fuck, brate, stek. Nadam se da ovdje nema onoga što ja mislim da će biti. Onog... Fuck, begaj, čekaj. Fuck, brate. Znam da ne mogu da clear outujem, brate, sve ovo, ali... Znaš šta? Prvo idemo gore. Znao sam zašto. Happy Halloween, motherfucker. Frame dropalo, ali žešće. Promaši si mi. What the fuck, koliko je vej? Koga bre ti to nazad? Hleb. Ovi ga silovali tamo, brat. Gdje ga ne, brat. To što ste silovali njega nama znači da možete mene staviti. Niko da me ubije jedan zombi, ali ajde. Jadnik. Ubio me. Dobro.
Silovali ga, brate, ofici. Brate, jel ovdje ima kraja, brate? Okej, čekaj, stani. What the fuck, aha. What, ovdje je krug. Ouuu, what? Ne znam zašto nekad za frame dropuje, ali... Ume to, očito. Ja ako znam gdje sam došao, brate... Ja samo znam da sam... Aha, čekaj. Ovdje, tu je ovaj ubio ovog. Vamo... Čekaj. Brate! Oh fuck. Čekaj. Ovo sam htio da uradim. Imam još jambu, yes, može. Dijamanti! O, nešto mi smrdi na... Znaš šta, brate, pokupit ćemo... Čini mi nema nikoga, a? Ma, znao sam, brat. Begaj. Beži bre, iš, ne. Ne može da bre pupne, da. Tamo sam bio. Znaš šta? Bolje mi je se vratimo gore i da nastavimo onaj grudnik, ali... To će izgleda bude do sljedeće. Ali... Eto šta? Skopamo ovo jer možemo. I... Sine, treći stek krenuo. Čekaj, daj meni ti ovo, vrati. Šta će to? Sjećam se kad je ovo bilo retko, samo možda nađeš bilo kada i bilo kada. Damn, bro! Da sam došao za... Kako aerona?
Našli smo dijamante u čestu, brate. Znači kad sam znao da će creeper neki da bude... Teraj se, bre. Tišina, bre, ti tamo gore. Šta, bre? Pada kiša, bre, napad. Oh, fuck, brother. No. You get no from me. Možemo ovo da uništimo, ajde. Okej. Čekaj, jel nema više nijedan? Mislim da ja ovo snimam, brate, sat vremena, nemam pojma. Hajde mi lepo, da vidimo gdje su stavili. Aha, znači danas smo došli, dobro. Ovamo mi je ostalo. I brate, nisam te... Čekaj. Hehe, boy. Yeah, boy. Let's go there. Fuck, hold up. Oh, fuck. Idemo... Torčevi, brate mili, steki nešto je, šta je bre on? Brate, šta možemo se fleksujemo sa ironima, brate? Brate, ili sam... Čekaj, stani, koja je ova dubina? 25... Čekaj malo... Čekaj malo, ti to ćeš da kažeš? What? Ne zezaš, brate, mislim, znam da su spojene sve to. Taj je, da smo našli, brate, brži put da se spustimo dole, brate, to je nevjerovatno. Braz. Dobre. Čekaj da imamo. Sad imamo bow da ga spojimo ovako i da imamo bow ceo, vrat. Sad, ja bih volao, vrat. Znači, čekaj, ovamo smo došli. Fuck. Ovamo smo došli. Da. Odavde, okej, znaš šta? Ovako ćemo stavimo, vrat. Ovdje je spawner. Ovdje. Sad slušaj me ovako, znači idemo ovdje. Naravno nećemo ništa nađemo ovdje, ja tako. Sve iron, to je normalno, to je iron, to nije ništa. Sad kad mi izleti negdje creeper sine, nikad ne znaš, brate, i uvijek sam u iskušenju. Mislim nisam u iskušenju, ne želim da ga vidim, beži. Vidim ko da sam ja creeper, ali ajde. Obožavam taj skill, znači Business Creeper, tako se zove, Business Creeper ja mislim. Ili Agent Creeper, nemam pojma, mislim da je Agent. Business Creeper se meni sviđa, a i Agent je, brato, ovaj mi se baš sviđa, ono, baš ga koristim, ono, nekih možda 6 mjeseci, 7 nisam menjao, ono, lika, ono, baš ono davno, mislim nije baš davno. Ja, brat, spremi se. Spremi se! Ne, mamuti! Ma šta kažeš, bre? Ma šta kažeš, bre? Stani! Sine, stani, bre! Ne mogu se da pohvatam, bre! Neka on tamo, neka on bude tamo Mr. Lon. Šta mu fali, brate? Ovo ako mi frame dropuje sine jedan put, neću znati ni da li je creeper tu, ni... Živ ću se presveća. Sad, znate šta? Ovako.
Šta ćemo da uradimo? Ovdje ćemo ovako da napravimo. Napravimo, vrate, 64 baklje. Okej. Zombi manija. Idemo. The Walking Dead. I'm breaking! Oh shit! Okej, još jedan golden apple. 4 golden apple! Mislim sam da ih ima manje, brate. Mogu se stekuje, ne mogu da verujem, brate. Možemo da uzmemo. Bucket nam treba, dobro je, uštedili smo na ironu. Iako imamo skoro stek irona, ali ajde. Baš sam sebičan. Ne znam zašto. Ej. Niga! Zašto bre iza leđa bre? Zašto si takav smrad? Dobro. Ne znam koliko traje ovo. Ajde skupam i ovaj iron, brate, taman da ga... možda je ovo duža epizoda, 100%. Znači 100% ovako. Naviku sam. Možda da krene da gdje nešto tako. Ma. Ajde, izletite mi još od nekud, brate, znate, baš bi mi se svidalo. Ej! Hehe! Ej bre je, ovo ste uporni bre je. A šta, idemo nazad. Ne mogu više. Nešto ovo, Brate, šta je bre ovo, ozbiljno? Brate, ovo ko da ne igram na normal, nego na hard je. Ozbiljno, jer. Ovo ne mogu da se Ajde. Mislim, znam da je creeper ovdje. I nisi umro, sad si umro, oficijalno. A taj moj istraživački duh, to ne može niko. Ja ako ne umrem, brate, nemoj Mineshaft, to je samo zbog ovih stvari. Jer se izgubiš, brate, alav ti vera, onak. Opa, no. Šta ja radim, bre? Treba da idem nazad, bre. Šta me vuče, brate, da idem dalje? To ko subnautika, brate mi. Stante, deco. Stante, bre, pusti me na miru. Pusti me na miru, bre, ponovo, bre, da me ubiješ, bre. Ne, zezaš, je to isti... Molim! Sve je povezano, bre! Ovo je nerealno... Šta? Ne, ovo je nevjerovatno, bre. Koliko imam? 55... Ne, nećemo da gledamo, brate, Endermana. Koji djavo ja imam, brate, se kačim ja s Endermanom? Šta on gleda sve po... Hvala na Ironu i da begamo da... Čekaj, ja sam odavde došao. Ne. Čekaj.
Nisam sigurno došao. Ajde bre, trčiš bre jebot. Trčiš bre. Ne, normalno sam došao. Da, odavde sam došao. Ma be, ga je tamo be. Đubre jedno, pokvaren. Brate, svugde sam označio, brate, nerealno, brate, ne znam gdje trebam da idem, brate. Ne volim, ne... Znaš šta? Ovo sam vidio kad sam se spustio, tako. To je, da. Idemo napred ovamo i možda nađemo nešto, da se popnemo. Pa neću na tebe sigurno se penje, bre, bežim. Ja mislim da je on... Da, ja mislim da sam odavde došao. Ja mislim da jes. Ma šta ja pričam bre? Čekaj, stani. Ma šta bre? Ma ja... Ovo će da potraje. Šta da izbacim, brate? Šta imam, a šta ne imam, brate? Brate, jebeš ti ovo, brate, iskreno. De da bežim, bre. Nelagodno mi, brate, ozbiljno. Ej, da, bre. Čekaj. Ovamo sam ovo preklopio. Odande sam došao, tako. Ovo sam precikao, onda sam ovo, brate, da. Ovo sam došao, da, i onda pratimo strelice. I ti mene... Znaš šta? Ovo nije lep. Dajte mi lažu nadu. Brate, ne... Čekaj malo. Vidovi, našli smo se. Znači, ne, nismo našli, nego sam napravio bukvalno... Majko mi. Pa ponovno si ti tamo, đubre, jedno malo pokvareno zeleno, ono, bez veze, ono, zelene boje, bre. Govno. Vidi ga, bre, vidi ovo. Znaš šta? Napravi, bre, ovi, bre. 5 ovih, brate, furnesa, brate. Dođi vam ti. Tako. Tako, ne, tako. Nije da to tako, ovako. Stavimo ovdje, ne ti. Ovdje, ovako i ovdje, da uzmemo ovaj. Lepo, da ih polovim. Dovoljno je, ja mislim, ovo je bukvalno... Dovoljno je, ovo jeste dovoljno, tako. Imamo 3 name taga. Imamo enchanting book, imamo melon, to je melon je dobar. Imamo ovo, imamo stringa kako hoćeš i kako nećeš, brat. Čekaj, mogu nešto mi. Meni se pravi, crossbow, what the fuck, tripwire cook. Nisam pravio crossbow, ono, sam, onako. Da vidim kakav je. Što ih rašetam. A sam ga zviznuo, sine. Što ti, molim? Što ti ne goriš, bre? Pola vas, bre, ne gori, bre, deco, bre, jedna. Hajde, gorite malo. Ajde, za mene gorite. Srce vam se topi kada me vidite, ja tako. Jej, bre. Brazzer, idemo, ovo se već ispeklo. Barem da napravimo armor, ajde. Što mi treba? Treba mi... ovo...
napravimo jedan block of iron. Ne pravimo ono što mislite, ne pravimo iron golema, pravimo onako ok. Ovako, imamo sve. Znači sad imamo i diamonde, to ćemo da skladištimo. Dok ne nađemo neke druge. E sad, nije još završen sa rudnikom, idemo i sljedeću epizodu na rudnik. I da vidimo sve dok ne nađemo ono 5 dijamanta na primjer ili 6 brat. I onda možemo napravimo i mači i krampi i onda možemo napravimo enchanting table. I onda kasnije možemo nether. E sad pre nethera ćemo napravimo farmu i sve to ono da skladištimo, da napravimo neko naše ono okruženje. Na primjer od ovih cobblestona možemo napravimo na primjer našu državu, na primjer do Nisi ti bezbedan bre. Nisi ti stabilan, dođi vam. Epic Halloween, what the fuck. Brate, previše ih ima. Vuf, da. Super. Imamo još za još jedan. Imamo ovo. Nakovan, yes! I onda uzmemo ovo. Nazovemo ga Ljuba. I krunišem te, krstim tu stvari. Yes! Ne mogu da verujem, brat. Kako dobro, brat. Yes! What's up, my man? 2 spawnera smo našli, spawnera. 2! Či ja nisam mogu da verujem, brat. 3 stvari spawnera, jedan onaj sa cave spiderom i ovaj brat i ova 2 brata sa spiderom normalnim i ovim pedrima, ovim zombima, ovim zelenim govnjima koji su se zgličali i ubili me u prvoj epizodi. Imaću traume od ovoga. Šta još možemo napraviti? Fishing rod ne bi bio loše. Možemo jednu epizodu samo da izdvojimo sa fishing rodom, ali to će bude kratko nešto. Uglavnom, ako vam se svidio video, stavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, poz.